Hristos vaskrse! Vaskrse! Vaistinu vaskrse, braćo i sestre, Gospod, i vaistinu zbog toga mi smo ispunjeni nadumnom radošću. I kad nam ide onako kako želimo, i kad nije baš uvek sve po našoj volji, budući da je Hristos vaskrsao, mi smo ispunjeni radošću, koji ne može da razume ovaj svet, koju ne mogu da razumeju ljudi koji grade svoj život po pravilima ovoga sveta, po pravilima koja su drugačija od pravila i evanđelja Hristovog. A Gospod naš reč u svojom, u evanđeljima je veoma jasan, nedvosmislen, precizan. I naravno da je njegova reč blaga, ali u isto vreme ona je i lekovita i ponekad gorka, ponekad nije jednostavna da se primeni u svakodnevnom životu, jer zahteva podvig, zahteva trud, zahteva krst. Ali Gospod nam donosi spasenje, došao je da nas spase, da nam daruje život večni, da ovaj život na zemlji učini smislenim, ne da nas učini srećnima u smislu uživanja u komforu i blagodetima ovog prolaznog sveta, nego da sadržaj komfornog života, ali i života koji nije komforan, da blagodati ovoga sveta učini smislenim. Osnovno pitanje za svakog od nas nije da li smo srećni, nego da li naš život ima smisla. Ako ima smisla, onda smo ispunjeni, onda smo radosni, a onda imamo istinsku i pravu sreću. Tako i danas u odlomku iz Evanđelja po Jovanu, Gospod je jasan. On najpre govori o tome da je ljubav smisao i da je on ljubav, ali u isto vreme ne obećava da ćemo u ovom životu prolaziti samo jednostavno i lako ukoliko ispunjavamo zapovesti Božije, ukoliko se držimo Evanđelja, ukoliko postimo, ukoliko se molimo. To se podrazumeva jer je to naše prirodno stanje. Nego Gospod kaže da ćemo imati iskušenja, šta više, upotrebljava veoma snažnu, grubu reč, brutalnu. On kaže, sve će vas mrzeti. Zato to treba da razumemo. Veoma je važno da to shvatimo. Da će nas svet mrzeti. I da ne treba da podilazimo duhu ovoga sveta, da ne treba da mu se udvaramo, da ne treba da nam bude cilj da mu se dopadnemo. Cilj treba da nam bude da se molimo za njega, da se molimo za sve ljude, da imamo ljubavi prema svim ljudima, jer sam Gospod isto tako kaže, ljubite i neprijatelje svoje. Dakle, sve će vas mrzeti. Ali vi treba da se molite za sve, da praštate svima, da se trudite da ih volite, zato što su i oni ikone Božje, jer je Gospod i njih stvorio. Jer to što nas mrze, ne mrze nas zbog nas, zato što smo ili bolji ili lošiji od njih. Ne mrze nas zato što smo zaslužili ili bez razloga, nego nas mrze iz jednog specijalnog, posebnog, jedinog razloga. A to je zato što verujemo u Hrista,
što hoćemo da živimo po njegovim zapovestima i što smatramo da je zakon koji nam je on ostavio dublji i važniji od svake reči, od svakog zakona i od svakoga pravila. I to je zato što propovedamo njegov zakon, njegovu reč, njega svedočimo. A kako on kaže, njega su pre nas omrzli. I opet i njega nisu bez razloga omrzli, nego zbog toga što, kako sam kaže, da nisam došao i govorio im, ne bi greha imali. Nas su, dakle, omrzli zbog njega, zbog imena njegovog, kako kaže. A njega, jer je došao i reču svojom, sobom, svedoči šta je istina, pravi granicu između istine i laži. I on postaje ogledalo, postaje merilo, mera istine koja je drugačija od laži. Tamo gde je on prisutan, gde je njegova reč prisutna, ako ima laži, ako ima neistine, ona se jasno vidi kao na dlanu. Nje postaje svako svestan, a naročito onaj koji hoće laž da nametne kao istinu. Naročito onaj koji se opredelio za laž. E zato on ne može da podnese Hrista, ne može da podnese Boga, a naročito ne može da podnese njegovu ljubav. Lakše bi mu bilo kada bi ga Hristos odbacio, lakše bi mu bilo kada bi smo i mi koji idemo za Hristom na mržnju sveta, na mržnju onih koji mrze Hrista i mrze nas, odgovorili mržnjom. Tamo gde je Gospod, tu se jasno vidi kako stvari stoje. I zato svet ne može da podnese Hrista, ali i njegovu crkvu. Zato mnogi i među nama, i u našem društvu, i u našoj državi, kada ih slušate, ne možete da verujete, pitate se zašto. Toliki gnev, mržnju i agresiju projavljuju u odnosu na crkvu, u odnosu na nas, koji se molimo za njih, koji im ne uzvraćamo merom za meru, ali koji imamo obavezu da kažemo kako stvari stoje. Jer u Evanđelju jasno stoji da je gnev, da je agresija, da je mržnja nešto što ne pripada Evanđelju. Jasno stoji o tome ko je čovek zapisano. Jasno se definiše šta je to porodica. Jasno se govori o tome ko su roditelji, ko su deca i kakav njihov međusobni odnos treba da bude. I mnogo toga drugoga što svakodnevno čitamo u Evanđelju, Gospod otkriva nama, poziva nas da živimo tim i čitav svet da bismo se spasli, ali u isto vreme upozoravajući nas da će to značiti da nosimo krst, ali da u isto vreme znamo da je to krst njegov i da je to onda sa njim saraspinjanje, da bi sa njim bilo i sa vaskrsenje, sa njim pobeda, sa njim triumf, sa njim radost, sa njim punoća i ovde i sada i u vekove vekova. Amin.